Širenje mreže vrtića, predškolske ustanove Čikajova Zmaj i daljim infrastrukturnim opremanjem ustanove stvaraju se uslovi da već od naredne radne godine Pirot više nema listu čekanja za upis dece u vrtić. Ministarstvo bez portfelja zaduženo za demografiju i populacionu politiku u prošloj ovoj godini izdvojilo je značajna finansijska sredstva koja grad Pirot koristi za nastavak radova u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj. Ministarka bez portfelja Slavica Đukić-Dejanović ekskluzivno za televiziju Pirot kaže da je ovo nastavak dobre saradnje u oblasti kontinuirane brige o deci. Mi smo ove i prethodne godine izdvojili sredstva koja nisu baš mala, ali na veliku radost u želji da porodice u Pirotu budu koliko toliko rasterećene svih onih obaveza koje znače svakodnevni život i kontinuiranu brigu o detetu, brigom vaspitačica i dobrim uslovima u obdaništima, negde sa 24 miliona dinara nepovratnih sredstava. U prvoj godini je bilo 10 miliona, u drugoj ovaj drugi deo, to jest u 19. Prosto Pirot zbog toga što očekujemo da bude i dalje industrijski centar, regionalni centar kulture, tradicije, obrazovanja. Treba da ima što više srećnih porodica. Mislimo da se sreća u porodici stvara i kroz model srećnog deteta koje unosi to zadovoljstvo u porodicu. A kako će jedno dete biti srećno pa ako se igra i ako se vaspitava dobro ne samo u porodici nego i u predškolskoj ustanovi? Pirot će uskoro rekonstrukcijom prvomajskog cveta praktično dobiti novi vrtić. Dobit će 400 metara kvadratnih novog radnog prostora. Vrednost radova je 18 miliona dinara, 5,1 milion dinara izdvojila je gradska uprava, a 13,7 ministarstvo u nadležnosti Slavice Đukić-Dejanović za ovu godinu. Taj prioritet koji smo imali kada je bio u pitanju Pirot i kada smo se opredelili da ta sredstva odu u Pirot, smo koristili širom Srbije i u drugim sredinama i to nam je nekako bio model da razumemo roditelje, da im budemo od koristi kao država i da komunikaciju jedinica lokalne samouprave i da kažemo nacionalni nivo ili vlada Republike Srbije imamo dvosmernom. Da nam upravo ta deca, vaspitačice, roditelji kažu kad smo već uložili ta sredstva, da li je zaista kvalitet rada u obdaništu popravljen, da li je sadržaj rada bolji i to će biti naša sledeća tema kad dođemo da pravimo zajedničke buduće projekte. Krajem avgusta radovi u prvomajskom cvetu su ušli u drugu fazu koja podrazumeva stavljanje novog prostora pod krov kojim će se dobiti 4 radne sobe sa opremljenim kupatilima. Direktor predškolske ustanove Čikajova Zmaj Milka Colić je rekla da se posao odvija planiranom dinamikom uz puno poštovanje bezbednosnih uslova jer u ovom vrtiću rade 3 vaspitne grupe dece. Veruje da će kompletan posao biti završen do kraja godine.